veliko interesovanje za kupovinu i zakup socijalnih stanova. Za kupovinu 38 stanova prijavilo se 107 porodica, dok je za zakup 18 stanova stiglo 85 prijava. Prema rečima direktora Gradske stambene agencije, sve prijave trenutno ocenjuje komisija na osnovu kriterijuma koji su propisani zakonom. Po informacijama koje imamo, ovo je bukvalno najveće interesovanje za ovu vrstu projekta, jer je po ovom projektu rađeno i u ostalim gradovima Srbije, tako da je ovo sa četiri za jedan stan za izdavanje i tri kandidata za jedan stan za prodaju, upravo interesovanje koje je, da kažem, najveće u Srbiji, što je i pokazatelj da gradu Nišu upravo trebaju ovakvi stanovi. Kako je ranije objavljeno, cena kvadrata u novim stanovima u ulici Majakovskog je 634 evra bez PDV-a. Oni koji nisu u mogućnosti da kupe, mogu da iznajme stan po ceni od 1,2 evra po kvadratu na mesečnom nivou. Očekujem da početkom grejne sezone apsolutno zgrada zaživi kao stambena zajednica, možda bez par stanova iz prodaje gde se bude čekala realizacija kredita. Ali oktobar mesec je mesec koji je nam onako zacrtan za svu tu realizaciju. Vidjet ćemo, ne mogu da licitiramo tačnom datumu, da li će biti žalbi, neće i tako dalje, sve je to nešto što može da produži ili skrati rok normalno ako ne bude žalbi, ali oktobar mesec je mesec gde možemo da očekujemo useljenje. Stambeno pitanje će rešiti i stanovnici Mramora, čije su kuće stradale u klizištu pre više od 10 godina. Stojanović navodi da će 15 porodica dobiti gradske stanove u ulici Majakovskog.